Nevam nekom nešto. Stane? Ja. Gde si bre Stane, kako si se proveo za praznike? Odlično, a vi? Odlično, ma ti ugostio ljude, a tupiti noževi, svi se žale. Molim? Žale se svi da gostiš ljude sa tupi noževi, ne moš mesto se iseče. E, tako? Tako. A, dobro. Je ti to falio? Šta kaš? Je ti to falio? Pa šta mi fali? Pa to što ti tupi nože i sad si ga na oči. Pa ti si se žalio što ti tupi nože, ljudima si pričao da ne valja. Pa dobro, pa ne valja. I? Pa dobro. A šta bi ti mogo da pomogneš tu?